ali Mislim, eto. imao ti nekih problema možda sa policijom, sa zakonom, tamo si 5 godina, jesi upadao u neke Isto, neprilike? zaista, imao sam prilika da me zaustave panduri kolima, provere dokumentaciju i jednom čak kad sam bio u pizzeriji, neki momak je pokušao da opljačka pizzeriju, pa su došli policajci i onda sam pričao sa njima da ga identifikujem i stvarno normalni i kulturni ljudi, ono, to je moje iskustvo i treniram sa dosta njih i zaista su normalni, lepi, kulturni, daju uvek savet, spremni da pomognu, tako da ono, a ja sam siguran da postoje taj procenat koji nisu dobri, tako Je li pa ovaj što vas je pljačko bio crnac? nije, ali bio nešto izmešano, nije bio Izmeš. crnac, ne, Kakva ne je to mogu se sedeti. situacija bila? Jesi bio u opasnosti tu? Pa ono, nije da sam bio u opasnosti, momak je došao u pizzeriju da traži da pije ili jede, ne znam nije šta, i ovi su mu rekli kao ajde izađe napolje, i on kao neću da izađem, ovo je sad pljačka. I da li izvadio nož, ne mogu se setim, uglavnom, ja sam se našao tu, nisam ništa uradio, ja sam samo stojao sa strane i neko je zvao policiju, brzo policija kad je došla, radnici su dali izjavu, ja sam bio tu i dao sam izjavu, isto rekao sam, čovjek došao Je li uzeo neke pare, prosijak, ili nešto pa je izneo? da je bio pijen ili drogiran, nije uzeo, ništa, ništa nije ukrao, samo je ono izvadio nož i početu da se dernja i to je bilo davno još.